Gost u studiju, Siđa Živković, rećemo multimedijalni umetnik. Siđo, dobro jutro, najprej dobro nam došao. Dobro jutro, hvala. Šta si ti? Ti imaš svoj narod, deči narod, jel tako? Da. Deči si pisac. Patuljasti narod. Patuljasti narod, jel tako? Deči si pisac, da. Imaš svoju predstavu koju izvodiš deci. Da. Deca, neverovatno, vrište, raduju se, umeš nekako sa decom, imaš svoje predstave. Da. Nekada si bio rocker, kad si bio nešto malo mlađi, jel tako? Volim tvoje radio drame da slušam na Beogradu 2, koji je sve popularniji, Radio Beograd 2. Voliš Radeta Drajinca. E, zato što da. Si rodom iz njegovog kraja i uradio si nešto dobro i Rade Drajinac i njegovi dani su povod da budeš moj gost. Ali pričat ćemo i o filmskim susretima i o svim dešavanjima ovde u Nišu i na jugu Srbije. Pa da, danas u Topličkom okrugu počinju Drajinčevi susreti, tačnije drugi deo Drajinčevih susreta. Prvi deo je obično vezan za njegovu smrt. On je umro 1. maja 1943. godine i obično se tada dešava prvi deo Drajinčevih susreta, a drugi deo je vezan za njegovo rođenje. On je rođen 24. augusta, tako da počinje drugi deo Drajinčevih susreta. Večeras Drajinčeve susrete otvara moja poetska pevaonica, to jest ja. Sa mnom će zajedno da učestvuje Vico Dardić, naš čuveni recitator, koji upravo treba da pristigne sad iz Beograda, tako da ćemo nas dvojice večeras malo da govorimo lepu poeziju, da sviramo lepe pesme i da priuštimo jedno, nadam se, zadovoljstvo koje u ovom opštem padu sistema vrednosti nije tako često u ovim našim kulturnim krugovima. Da, ali jedna stvar, ljudi to očekuju sa velikim nestrpljenjem. Zašto? Jer Siđa Živković godinama unazad zna da napravi fantastične večeri. I to je ona potpuno drugačija priča. Okej, sve to, imamo orkestar koji će da svira u popularnu muziku, koju volimo, ne volimo, ali kad smo u društvu, gde svi tu i mali muj, je li tako? Tako je. I Perica, nije bitno ko. Dakle, može i tako, a može i da Siđa kazuje stihove Tina Ujevića, Branka Miljkovića, Vaska Pope, Desanke Maksimović, da svira gitaru, peva najfinije balade i da učini da to veče bude potpuno drugačije i da se dobro zabavimo. Pa krenemo mi na starogradske naše pesme. Odemo ko zna gde, jel tako, gde obično uz narodnjake, ali da bude fino, da bude kulturom potkovano veče, jel tako? Tako je. U stvari, postoji Larusovo definisanje boemije, koje maltene boeme dovodi do prosjaka, do besposličara. Međutim, naše srpsko shvatanje boemije je mnogo drugačije. Pored kafane i svih ostalih pratećih elemenata, kod nas u Srbiji boemom se smatra i onaj ko zna da recituje, da peva, da sluša. Prosto, to kod nas u Srbiji se shvata kao jedan kvalitetan umetnički pristup. Tako je, ali zaista, takvim večerima je obilovala Skadarlija. A Skadarlija je prosto nezamisliva bez Radeta Drajinca. Pa često slušamo, a bila je i neka polemika, svakako da smatramo da Toma Zdravković, jedan vanserijski umetnik i naš, zaslužuje svoje mesto u Skadarliji na ovaj način. Ali onda me obradovali komentari, da, kaže, ali možda mnogo više od Tome Zdravkovića zaslužuje upravo Rade Drajinac, koji je ostavio pečat i koji je sa Tinom Ujevićem poznat po recitovanju u beogradskim kafanama u Skadarliji pre svega. Svakako, ja u stvari hteo bih da kažem da mi u Srbiji imamo otprilike tri grupe boema. Prva grupa su otprilike Đura Jakšić, Milovan Glišić, Janko Veselinović. Druga grupa je ta grupa 20. 30. godina prošlog veka i ova posljednja grupa iz 70. godina, gde su takođe veoma značajna imena pesnička. Momo Kapor, Tirna Nić. Koja je Brana Petrović. Brana Petrović, Brana Crnčić. Da, sva ta odlična ekipa. Ova nama je naravno najzanimljivija, ova ekipa iz 20. godina, gde se u hotelu Moskva
otprilike 19. krajem 19. sreću Rade Drajinac i Tinujević i oni nekoliko godina bivaju nerazdvojni prijatelji, vezani i za književnost, i za književnu kritiku i naravno za svu onu bohemiju koja je obeležila Skadarliju 20. godina prošlog veka. Naravno da su tu s vremena na vreme Bora Stanković iz Vranja često dolazi u Beograd i sa njima šeta po Skadarliji od kafane do kafane. Tu je i mladi Miloš Crnjanski, Stanislav Vinaver i tako dalje. Cela ta ekipa koja je bukvalno kulturološki obeležila period između dva svetska rata, cela ta ekipa u stvari je i vezana za Skadarliju. I sad, puno je zanimljivih stvari, ja moram da podelim sa tobom i sa gledocima neke komentare, neke istorijske činjenice. Bora Stanković, koji je došao iz Vranja, napisao Nečisto krv i Narodno pozorište u Beogradu je odlučilo da napravi predstavu. I on je mnogo je strahovao od komentara Skerlića. E, Skerlić u početku nije, kažu, imao puno reči hvale za Boru Stankovića. Posle izvođenja te pozorište predstave Nečista krv, Skerlić je dao pohvale na račun Bore Stankovića, kaže, sreći, toj sreći nije bilo kraja. Pa Skerlić je bio... Jer je priznao na neki način autentično. Da. Jer, kaže, za razliku od šalvara, ikonografije koja obeležila predstave iz ranijih perioda, Borena književno stvaranje, sada je slika potpuno drugačija. Pa da, ja mislim da je prvi put 903. ili 4. izvedena Koštana i Koštana je također doživjela veoma loše... Upravo zbog toga, to je bilo na... Da. Međutim, i Jovan Skerlić je jedna onako čudna književno-kritičarska pojava. On je, recimo, Disovu knjigu, mi danas svi recitujemo, ne marim da pijem, ali sam pijan često i tako dalje. Tu Disovu knjigu je Jovan Skerlić okarakterisao ne baš najbolje. Je li tako? Da. E, zanimljivo. Također i Isidoru Sekulić, prvu njenu knjigu, sve dok se nisu pojavila pisma iz Norveške, Jovan Skerlić nije puno cenio, nije puno poštovao. Tako da, u stvari, možemo da kažemo da je književna kritika nešto što ipak može da ima i dobar deo subjektivnog elementa. Vremenska distanca. Naravno, vreme... najbolji pokazni, najbolji sudi. Žiku, samo još ovo da ti kažem, recimo kad smo oko Drajinca... Još ćemo o Drajincu. Samo se to je jedan moment kad si pričao u Emi, ono, da jednog dana možeš da budeš boga, drugog dana siromašan, pa u susret ovoj priči, Tominoj priči, filmu Toma, postavio sam Pečenjevce, sreo se sa njegovim drugarima, muzičarima, saradnicima u Leskovcu i oni su mi pričali da je zaista Toma bio pravom, svi su te reči bojem, da je jednog dana mogao da bude ekstremno bogat i kad je bio bogat, on je delio to šakom i kapom sa prijateljima. Poznata je priča cvećarki da je dao... tamo ceo bakšiš. Ceo bakšiš nije bio problem. Muzičarima, ljudima, prosjecima, znao je da obuče te ljude koji dođu, da vezuje pertle, sve to, a da sutra dan nema bukvalno za hleb i mleko. Pa takav je to. Takav je bio. I volao je, ali viš Toma, Zdravković, ne znam da si znao šta je privatno volao da sluša. Šabana Bajramovića. I volao je pevače i kafane u kojima se Šabanova muzika. Ima tu hemije. Mnogo toga nam je sada. Najvažnije kod umetnosti je da umetnik da svoju dušu. To je najvažnije. Ja ne bih mogao, naravno, da se složim sa svim srpskim suglasnicima koje je izgovarao Šaban Bajramović. Ono, bele ruže, nežne ruže, ali svakako da je čovek davao dušu i da to perfektno deluje, da je to prosto osjećaj neverovatan, čak i kad ne znaš ciganski, ti osjećaš tu moć njegovog pevanja. Siđo, da se vratimo na Radeta Drajinca, meni je jako drago da se zavičaj na neki način spomen kućom odužio Radetu Drajincu, to je jedna stvar. Jako mi je drago kada čitam o Beogradskoj boemi da je tu negde u vrhu Rade Drajinac, njegova poezija jeste onako jaka, autentična, progresivna, nepatetična, što je jako važno. Pretpostavljam, i tebi je zadovoljstvo da je kazuješ. A šta bi još mogli o Radetu Drajincu da kažemo pre nego što kažemo šta si ti napravio? Pa on je zaista jedna od najspecifičnijih ličnosti srpske književnosti.
on se dosta sukobljavao sa nadrealistima između dva svetska rata. Svi ti nadrealisti posle drugog svetskog rata su naravno postali komunisti i oni su vodili sve ove književne časopise, tako da sve dok Steva Raičković 50-ih godina nije izvukao Drainca iz prašine, oni ga nisu pominjali. Zato što je Rade Drainac bio nešto onako kao čovek koji je umeo da se svađa, čovek koji je umeo da izražava svoj stav, čovek koji je bio jedna osobena ličnost i prosto ljudi iz kolektiviteta ga nisu voleli. Njega je mogao da razume Tin Ujević, Čika Ilija, režiser beogradski, predratni, mogao je da ga razume Bora Stanković, ali komunisti nisu nadrealistička komunistička Oskar Davičo, Koča Popović, da, Oskar Davičo, Koča Popović, oni Moša Pijade, to da, su to je ekipa koja prosto je, prosto su to dva različita sveta. Ja inače da ne bi ja toliko negirao njihov književni umetnički opus. Ne, samo kažem da su dva različita sveta. Da. Recimo, ova moja radiodrama Aprilski kašalj nad poezijom govori o susretu, poslednji susret između Ive Andrića i Drainca. Drainac umire od tuberkuloze u ovoj Sokobanji na Ozrenu i Ivo Andrić ga posećuje. To je razgovor između dva različita sveta. Istiniti događaj? Da, istiniti događaj. Naravno, dijalozi su moji, to niko ne zna o čemu su pričali, ali Ivo Andrić je jedna smerna ličnost, mirna, diplomata i tako dalje. Za razliku od neobuzdanog Radeta Drainca koji je recitovao po stolovima skadarlijskim, koji je skakao, lomio i tako dalje. I taj razgovor između dva potpuno antipoda, dva različita sveta predstavlja srž te drame, tako da... Kada možemo da čujemo tu tvoju dramu? Pa to je bilo na Radio Beograd, sigurno ima na njihovom sajtu, pretpostavljam. Da, pretpostavljamo i da će biti reprize. Da, sigurno. Dobro, poštujući lik i delo Radeta Drainca, a vidim koliko ga voliš i znamo se 100 godina, Siđo, naravno, ti si odlučio da napraviš himnu Drainčevih dana. Pa da, ja sam u stvari komponovao više tih pesnika boema, komponovao sam Branu Petrovića, onda pokojnog Jašu Grobarova i tako dalje, tako da sam između ostalih komponovao i Radeta Drainca, jedno od njegovih najcrnjih pesama koja govori o samom pesniku. I pesma se zove Epitaf na mome grobu. Ona je, nedavno je završen studijski snimak. Ja bih volio studijski snimak da čujemo. Ja znam da ti kazuješ stihove, imaš ti iskustva sa javnim nastupima, dnevno i po 3-4 puta, ali ja bih želao da sa gledocima podelimo studijski snimak. Tako, jel važi? Tako je, to je znam najveći. Da ne voliš playback, ali morat će sada. Ajde, vidimo kako je snimljeno između ostalo. Tako je. Ali uzmi gitaru, molim te, kao, radimo simulaciju. Ja molim režiju da lagano nas uvede u tu priču. Može. Pesnikovu poslednju volju, kad me smetlari mrtvog pokupe, ne recite Bog da prosti, jer ja sam prosio za koru hleba i Bogu pokazivao pete u rupu za paščac, strpajte mi kosti, tako će biti sahranjeno dobro dete. Spavaj prvi put, mirno druže, Drainče. Veliki naš putniče. Spavaj prvi put, mirno druže, Drainče. I ništa više.
dama bude želela da spava, naporedo s mojim grobom, okrenite joj glavu ka mom srcu, jer ne treba časti skitaču koji je žudeo čašicu ljubavi. Ušarenom iglom po mojoj koži nasmišite ove reči. Spavaj prvi put, mirno druže, drajinče. Veliki naš putniče. Spavaj prvi put, mirno druže, drajinče. I ništa više. Spavaj prvi put, mirno druže, drajinče. Zvuči. To stihovi, radite Drajinče, da, to stihovi, tako, refren je tvoj, spavaj mirno Drajinče. Dobro ste ti iskomponovao, dobro. Pretpostavljam, ti si svirao gitaru, je li tako? Pa da. A ova violina je dala takav šmer, posebnu emociju. Rade Drajinac inače svirao violinu i on je u Parizu jedno vreme iza filmova tamo svirao. Tako. E, dobro, da te pitam, puno toga je aktualno u Nišu, mi smo se družili s vremena na vreme, družimo se tvojim patuljastim narodom, ja se uvek oduševljavam kako ti zabavljaš decu, kako, kako to možeš da, da pridobiješ njihove ona, simpatije, neseviče, to je meni jako, jako fascinantno, ono, kako uživaju u tvom društvu. Dobro, to je kao kad objašnjaš ono Šabana Bajramovića, prosto... Tvoj patuljasti narod. Da, prosto moraš da izneseš emocije, da daš dušu publici i onda je sve prosto. Je dobro, Drinčevi dani kreću večeras, jel tako, Drinčevi, u njegovom rodnom kraju? Da, sutra se ide u njegovo rodno selo Trbunje, to je pored Blaca, tamo će pesnici da govore stihove, obilazi se Kuršumlija, Prokuplje, Blace, Žitorađa, taj ovaj deo u kome Rade Drajinac obitavao i gde je pre 100 godina objavio prvu knjigu, Afroditin vrt 1921. U stvari drugu knjigu je objavio tačno pre 100 godina. Evo, aktualni su filmski susreti, sve to smo pratili. Ne znam kako, da te pitam ono prosto, meni je jako žao, pretpostavljam i tebi, što su filmski susreti sa odličnim filmovima, sa odličnim repertoarom, sa Dragom Bjelogrlićem, koja je na filmskom platu izdominirao sa filmom Toma, izdominirao u Nečistoj krvi sada, preko noći bukvalno ušao u rubriku Hronika. A to je dosta teško. Teško mi je da govorimo o čoveku, i Gagu i Dragana volimo. Da, prosto je veoma neprijatno to što se desilo. Ja sam tek sinoć pročitao nešto malo komentara povodom incidenta, ali mislim da je možda ipak najbolje da ovog puta svi budemo suzdržani i da sačekamo razvoj događaja. Tvoja uvodna reč malo pre je bilo veoma zanimljiva, šta će se desiti. Bijela otprilike je tu kao glumac u Nečistoj krvi za pretendent za najboljeg glumca. Također njegov film Toma je doživio prilične ovacije. I... mislim za sada nepodeljeno mišljenje da je broj jedan za sada. U svakom slučaju... ovo sam incident nije morao da se dogodi, niti mu je trebalo... Da je gorčinu neko osjećamo poslije i bit će tako do kraja festivala. Mislim, prosto jedna gorčina je tako, nije to dobro. Ali naravno, to je karakteristično za umetnike šta da... Da, to je karakteristično za umetnike. Sada ne treba padati u nesas, sada bilo šta da kaješ, reći, ej, Žiko, Tomego, pa
tukli su se u meni, ljudi su od krvi i mesa, popije se, napravi se incident, nije dobro. Meni je jako drago bilo, sinoć sam bio, volim mali fudbal i meni Jelašnica, taj turnir, mnogo dragi. I volim da budem tamo kad je to finale i dobar fudbal se igra i svake godine tu negde prorade strasti, desi se incidenti na ivici. I u jednom trenutku čini ti se, samo što nije došlo od tuče, tek kroz 2-3 minuta, eto ga zagrlje, je, idemo dalje da, i sve to. To ti je to kod nas. Mislim, jednog dana možda će ponovo sarađivati Antonijević i Bjelogrlić. Život je to, to si lepo rekao, umetnici su, dešava se, živi ljudi, neprijatno, gorčina. Da. Mislim, to jeste, nije zgodno, ali šta da radi? Mislim, baš mi krivo. Baš mi krivo, šta ćemo? Bito da ćemo mi večeras biti u Prokuplju na Drinčevim danima i narednih dana. Tako. I lepo je to što si napravio. I mislim da imaš još mnogo toga što da nam kažeš, da. Ali ćemo o tome... Pa još sam mlad, tako da... Sa Draganom Marinkovićem spremaš na što da. Dobro siđe, da, o tome ćemo zajedno da govorite. Da, mislim, tek ćemo da govorimo o tome, nadam se, tokom sledeće nedelje ovde kod tebe. Časopis Tabla, koji Dragan Marinković, književnik, i ja uređujemo, radit će operu za decu, Rastko i Vuk, i to će biti prva opera za decu, otprilike, u Nišu, i to će biti zaista jedan veličanstven događaj. E pa sjajno, o tome naredne nedelje. Naravno, o tome. Sad mi je jako drago bilo da smo premijerno na našoj televiziji čuli ovu tvoju himnu, divno zvuči i to je najlepše. Hvala ti. Žiču, vidimo se, pa ćemo komentarišemo i druge događaje. Ovo lepo je bilo jako zanimljivo i za tebe i za mene. Je tako? Družili smo se na danima, bih rekao ovako, 2-3 dana. Pomagali malo bati koliko možemo, pomognemo. I ta manifestacija je protekla tako kako je protekla. Znamo, Siđija, kako je to kada nemaš para, ali znamo kako bi to bilo da postoji budžet. E, kad bi bio budžet, onda bi se, ali je fora napraviti nešto i bez budžeta. Tako je. E, tako, ostanite sa nama, da, posle špice, pogled sa Stambol kapije, idemo do Dagija na jedno osveženje u njegovoj predivnoj letnjoj bašti, novootvorenoj prestonici Srpske Ovčetine, pa se vraćamo da vidim eventualno imali neka nova vest koju bi vam mogao da saopštim.